iz Poreske. Molim? Čim gledate Rakićevo sanduče, mora biti da ste iz Poreske ili iz policije ili iz Poreske policije. A vi ste? Ja sam. I trenutak je bio da ga neko konačno uhapsi. Prvi sprat, stan levo. Sin moj kod kuće, on nije, sad ste jedan korak u prednosti. Gražite, gražite, gražite. Izvolite, vi igrate. Gospodine Rakiću, dajte mi malo prostora da razmislim. Možete da razmišljate do sutra. Vi mislite da ja ne znam šta vi mislite. Evo, reći ću vam. Vi ste mislili da odigrate vašim konjem i pojedete mog pijuna. Ali vi mislite da sam ja Bambi, pa da nisam prozreo vašu nameru. Lovac. Šah. Gospodine Rakiću, pa što ste mi okrenuli leđa? S pacerima igram naslepo. Samo da otvorim vrata. Vratit ću se. Dobar dan, gospodine. Jeste vi zvonili? Da. Dobar dan. Dobar dan. Ovde živi gospodin Simeon Rakić. Tata! Mojem? A ne, ne mislim ja da ste vi moj tata. A, to nije realna priča. A, Simeon Rakić je moj tata. A, ne. Oprosti, mogu da... Da, izvolite. Izvolite. Hvala. Ne morate da se izuvate slobodno, evo sedite ovde. Aha. Izvolite. Dobro. Oh, igrate šah? Mhm. S kim? Sa mnom. Moj tata kaže da je najvažnije da čovek u životu pobedi samog sebe. I evo ja to pokušavam. Aha. Fino. A gde vam je... gde vam je tata? Tata trenutno nije tu, ali kad bude došao, bit će. Da. Aha. A on kad bude... on će da dođe ovde? Da, ovde će da dođe. Okej. Slobodno vi radite što imate. Ja i onako analiziram trenutnu situaciju koja baš i nije zavidna, ali za belog. Ja sam crni, naravno. Wow. Koja prangija. Ovo je polimerski ram. Ovoj pištolj košta na slobodnom tržištu sigurno 100.000 dinara. Je legalan? Znate šta, uvek kada koristite pištolj cev od vas, to ćete vidjeti u svim malo boljim filmovima i serijama koje su visoke produkcije. Molim? Ime. Meksiko. Kostarika. Kaladont! Aha! Čekajte! Je vama jasno da je... Je vama jasno da je ovo otmica? Ne. A sad, otmica. Iskreno ne. Otmica. Pa dobro, možda malo. E, ali čekajte, ne, čekajte, stavite. Predmet otmice niste vi, nego vaš otac. 3 godine ja njega jurim. Ne, vratit ćem.
Vratit će mi sve. Do poslednje pare. Ili ću ja ispaliti sve do poslednjeg metka u njega. Baš ste me sad isekli da će da me izrešavate ovde u rođenoj kući. Znate šta, zgodan je taj pištolj za otmice zato što on nema mnogo metalnih delova, laganje i može da se brzo manevriše. Čekajte, čekajte. O, i vi ste oteti. Ajde, zašto ste rekli i podigli ruku? Ajde, ponašajte se, molim vas, ponašajte se normalno. Kako da se ponašam normalno kad sam ja hostage? Gospodine, ja sam talac. Vi mene sad imate u šaci i možete da zahtevate od službe državne bezbednosti šta god poželite, a oni će doći helikopterima. Oro 2, oro 2, vi ste bili naoruženi, baci se zgore, baci se dole, baci se dole. Shut the fuck up! Je bilo ovo teže nego što sam mislila. On mislio. Mislim sve u redu, samo polako, izvinite. Poslednji poznati primjerak sačuvan nakon paljenja Narodne biblioteke 1941. godine, kad je Hitler bombardovao Beograd da satre sve tragove srpskog identiteta. Postoje još samo dva primjerka. Jedan se čuva u Narodnoj biblioteci Srbije, drugi u kabinetu predsjednika, a treći su nacisti poneli sa sobom kad su se povlačili iz Beograda, kad su saveznici bombardovali Beograd, da dovrše ono što je Hitler započeo. Batice, to su tri primjerke. Bravo! Bravo, majstore! Kako vama ništa ne može da promakne, kako vi sve pratite. Ja sam to namjerno rekao tri, znate. Da vidim da li pratite. Da vidim da vi niste jedan od onih koji bi to da kupi pa da preproda, pa samo da zaradi pare. Ali ja vidim da vi niste takav. Vi ste čovjek koji poštuje kulturu, koji poštuje tradiciju, koji poštuje Ninovu nagradu. To propalo, kažu. Ta nagrada. Dobro, nije važno. Pogledajte vi kako je ovo teško. Pogledajte vi taj papir, pogledajte vi. Teško u pičku, moja. Da. I onda šta kažete, jel imamo dogovor? Ne znam, brate, teško, ovo nagorelo sve, smrdi u pičku. Da, ali to, ta patina vremena. To joj daje na vrednosti, znate, baš to, baš ta činjenica. I zato sam ja odlučio da vam to ponudim ne za 100 evra, jer to može da vas uvredi. Ne za 200, jer ne želim da vas pocenim. Nego tačno onako koliko ste rekli da imate trenutno kod sebe 310 evra. Mislim da ste imali manje, ja bih vam dao za manje. Nećemo brojati, verujemo jedan drugom. Mi smo ljudi pošteni, ljudi kulturni. Čestitam, dobili ste dragocenost. Oprostite. Aj, zdravo. Šta ti radiš ovim jadnim ljudima? Šta radim? Je li hteo da ima poslednji primjerak velikog narodnog kuvara? Jes. Je li dobio poslednji primjerak velikog narodnog kuvara? Nije. Ali on ne zna da nije. A ja ne znam kako ti to prolazi iz dana u dan. Ja samo čekam da me neko iz mrakače ovde satre. Miladine, to je reciprocitet. On je otišao srećan. Ja odlazim srećan. A ja ću biti srećan kad skloniš ovaj krš odavde. Bitan go jedna. Ali ne znam da li će Mile Đoković biti srećan. On će možda biti nesrećan i onda tu više nema reciprociteta. Ovako, ovako. Podigni, podignite, tako. I sada u mene i recite mi onako oštro. Sedi na kauč. Sedi na kauč. Jače, sedi na kauč. Sedi na kauč, sedi na kauč. Evo i. Kako je? Čekajte mi, donesi. Čekajte, donesi stolicu. Dobro, nemojte. Donesite stolicu. Nemojte da pucate, samo molim vas. Donesi, ovdje ste. Wow! Odlični ste, baš ste uverljivi. Jeste dobro? Da, da. Donesi to, kako sam... Odlični, odlični. Pa sam ga nekako... Baš ste prirodno onako kao da... Vidite kako jeste... A s kim živite vi ovde? Kao da je neko... Živimo ja, brat, deda, tata... Mama? Marina. Ja mama, ne daj Bože. A ko ste vi? Ja? Da. Ja sam... Ja sam očajan čovjek.
Gospodjo, očajan. Za sve postoji rešenje, mili moj. Ojađen, osiromašen, ponižen, znate? Znam o čemu pričate, znam, da, pa to je sve ljudski. Da, ja sam sve imao u rukama, ja sam imao plan, samo je trebalo da ga poentiram i sve se... Ma razumem, da, i onda kako da kažem, sve palo, jel da? Tako je, da će, znate kako je to? To je bilo zategnuto. Imao zategnuto. Tako je, jeste. Imao tu kada ga zategnuto. Ma dobro, znate šta, u vašim godinama ta erektilna disfunkcija je sasvim normalna stvar. Da, kako je, kako je erektiv? Ko je ova žena? Ko je ovaj čovek? Teta Marina, ovo je otmičar teta Marina. Smirite se, teta Marina! Smirite se! Stanite! Ja sam vam već rekao da nikad cev ne ide ka vama nego od vas. Okej, soriška. Čekajte, samo polako. Molim vas, come down. Ajde, molim vas, smirite se. Kad će da dođe vaš muž Simeon? Moj muž, ja nemam muža. Ne daj Bože da ga imam. Kako nema to? Kad se vraća Simeon? On! Onomatopeja. Jabuk. Kaldon! Shut the fuck up! Sad ću da vas pobijem. Odlično držite pištolj, stvarno. Čekaj, da nisi stao. Da nisi stao na njemu. Mislim, to je isto. Ranje na zoru. Ne može čovjek da se od te naskukavce crne. Bravo, evo ga, pametan deč. Ko je bio on? A to mu je isto sin. Ajde, sedi ovdje. A ne moram ja da ne smetam. Sedi! Najljepše zahvaljujem. Ćuti. Super ste. Mi možemo da se dogovorimo. Šta da se... Šta da se dogovorim? Šta god? Neka te Marina pobit će na sve. Čuti! Neće nas pobiti, čovek je vrhunski specijalac. I ti si meni top talac. Čuti! Šunjaš se. Očigledno loše. I šta sad? Ništa. Mogu da idem? Komotno. Hvala. O, Simeon. Ne, Rakiću, dođi, dođi, sedi ovdje. Molim. Sedi, ponovo se srećemo. Molim? Molim, čovek koji je trebao da mi uknjiži kuću, čovek koji je uzeo pare za to i čovek koji se nikada nije javio. A gde je taj čovek? Mislim, ko je taj čovek? To si ti! Ja? To ne liči na mene da se ne javim. Liči, liči. Bogu mi liči. A vi ste, ko ste vi? On mene pita ko sam ja. A da li mi se sećate možda? Sad. Ne. A sad? A sad? Možda kad biste se obrijali. Daj pare. Nemam pare. Putaću! Nemoj! Nemojte, molim vas, evo ja ću da dađem pare. Dajte mi 15 minuta. Za 15 minuta? Da. Ukoliko slučajno pozoveš policiju, prvo ću da te ubijem majku. Amnes!
sam... Čak ti! Je mi krenulo vreme? Krenulo, ima 14 minuta. Dižemo se u hlaj. Kako divan dečko, divan dečko. Sad smo mrtvi stvari. E? Simeon, ne, tebe neću da pitam. Njih pitam. Ajde, dajte mi jedan, onako, jedan dobar razlog da ga sad ne ubijem, da mu ovde metak uđe, tamo izađe. E, da li se, ići ćete u zatvor? Računaka razlog. Ne. Ja ne znam, ajde, smisli ti nešto. Pa, stvarno ne znam. Možda... Ne mogu da se setim ni jednog razloga da ga ne ubijete. Ima više za. I ovo ti kao nije žena, jel? Ovo ti kao... I to su moji najbliži. Jel vidiš ti to? Vidim, vidim. Čekaj, Miladine, tata me je poslao, molim vas, da nam pomognete situacije. Drži to. E, ćao, Maki, izvini, nisam te snimio. Jesi ti nekad pročitao detaljno račun za Infostar? Pa ja nisam, ali moj tata čita baš dosta. E, vidiš, tu ima jedna stavka koja kaže da mi plaćamo grejanje 12 meseci. Da. Da, a se mi grejemo 12 meseci? Pa grejemo se. Ne, grejemo se 6 meseci, je li tako? Da. Da. A 14? Da, a u Nemačkoj. Koliko se greješ, toliko i platiš. Jel me pratiš? Pratim, gde? Ks! Drži to, sine. Evo ga. Evo ga! Ali nemaš razlog na mene da se ljutiš. Nisam te ja prevario, čoveče. Znaš, to je ona bagra iz katastra. Pa ti si bagra iz katastra! Jesam bagra, ali nisam iz katastra. Kako nisi iz katastra? Pa nisam više. Ali si bio! Pa bio sam davno. Znaš, kad je to bilo? Kad? Pa to je bilo, još se nisu Sloba i Mira smuvali. To je bilo... Ubiću ga. To je nečuveno. To je nečuveno da mi godinu dana se grejemo, a samo 6 meseci plaćamo Infostan. To u jednoj Nemačkoj je nezamislivo. Obrnuto, sine. U Nemačkoj ne može da se zamisli. Ne razumem. Ajde, daj. Šta da mu dam? Pare. Jao, tata, ja sam zaboravio, pričao sam se sa Miladinom. Izvini. E, kukala na majka. Gospodine, mogu li ja da pođem? Ide. Ajde. Ajde, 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 ajde. Sad ću da vas ubijem. Možda mene poslednjeg. Možda prvo njih, pa da uživaš dok gledaš kako ja patim za njima. To je dobro. Sviđa mi se kako razmišljaš. Dobro? Nemojte mene... Samo random, molim vas, nemojte mene prvo. Dajte, stvarno, vežbali smo. Gdje si, Miladine, kućo, što se radi, a? Evo. Zdravo, Martinela. Onaj, naši što sam tio da te pitam? Ne dam. Ništa, zdravo. Aj. Ađe je moja najomiljenija komšinica. Na Simsu. Skinuli ste me sa Simsa. Da vas pitam. Nemam. Što se čini, majko? E, vidi, ti... Dobro, dobro, dobro. Gde su pare? Gde su pare? Nema. Lezi! Lezi! Jao, pošto su ovde svi tako nesposobni, moram ja da idem. Gde ćeš? Kako tako pametan čovjek tako glup? Pa po pare idem. Izdaj, onda treba da ti veruje da će da se vratiš, jel? Pa kao neću se vratiti? Pa kako bi ja mogao da ostavim Dragana dušu moju? Momira, moga sokola, oj sinovi, moji sokolovi, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Za 15 minuta da se vratiš, kako dobro reći to, za 15 minuta da se vratiš, inače ode Draganče, kako reći to je dobro. Izvinite, jesmo mi mrtvi?
Niste. Ali ćete za 15... Za 15 minuta. Kako vi verujete drugom čovjeku svakom času u današnje vreme? Ne dam. A znam da ne daš. Daj mi jednu ljutu. Moram natrčim. Molim vas jedno vozilo do kafane Gradac. Da, do aerodroma. 5 minuta. Bežiš, kukavice, priznaj. Jo, Olimpije, iseče me čoče. Izvini, ja sam ipak samo duh, proizvodim zvuk. Samo onda kad moram... Da urlam te, zato što si kukavica! Nemoj tako, tata. Nemoj tako, tata. A oni ljudi gore koje si ostavio na manijaku da ih ubija. A ti? Evo, nešto ću da smislim. Zalit ćeš savest sa jednom ljutom i tutanj. Tata, kažem ti, imam ja plan. Taksi do aerodroma. Vidi si, da te motivišem jednom pričom. Bili jednom otac i sin. Otac se zvao Olimpije, a sin Simeon. To zvuči poznato. Simeon je bio kukavica i najgori čovjek na svetu. A Olimpije se prevrće u grobu i nema mira. Čiča miča i gotova priča. A čekaj, recite mi... Jeste vi njima stvarno mama? Ne daj Bože! A čekajte, vi ste braća? Ne. Da. Vi ste bolesni. Ja ne mogu više, ne mogu više ovdje izdržim. Nemojte da se nervirate, sve ide iz glave. I... Gnido! Šta god ti misli o meni, tata. Ja volim svoju decu. Šta god ti misli o... Tata, ja volim svoju decu. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. O, dobro je da si došao. Falilo je još 5 minuta. Duboko sam razočaran. Evo kako je vreme došlo grozno, kako su ljudi postali sebični, kako su postali stipse, kako niko ne brine ni o kome. Znaš, niko ne da pare. Niko. Pobij ih slobodno. Molim? Što nas kad si ti sve zakuva? Šta je tata zakuva? Ne razumijem ništa. Pobij nas. Dobro. E. Samo mi reci, od koga da počnem? Realna priča, niko neće da bude prvi, mislim. Ne, čekajte. Čekajte. Ajmo ovako. Eci. Peci. Nešto razmišljam. Možda je bolje da krenete sa druge strane. Jer ovako ću ja da ispadnem, a to mi ne odgovara nikako. Odakle da počnem? Evo, od Marine. Što od Marine? Od Marine. Onda tačno završavate na Simeonu. A kad njega ubijete, ja kapiram, proći će vas bijes. E, baš ti hvala, sine. U stvari, to nije loša. Ne, to nije loša ideja. Idemo. Eci. Peci. Pa to je pravi pištolj. Jesi ti normalan? Pa evo ti pare. Samo pare, pare, pa pare, kao da su pare važnije. Joj. Pare, pa pare, proklete pare. Jo. Izvolite, imate 10 evra
viška, otmičar, nikom ne ostaje dužan. Mala kamata možda. A, doviđenja. Jao, ja mislio plastični pištolj. Tata, ovo je neki pošten čovjek, vidiš da mu uopšte nije stalo do para, e. A gde je pošten, on je lud čovjek. Ma šta ovom bi? E, tata, ja sam ti poverao kad si ložio onog lika da ne znaš ko je. Pa nisam ga ložio, stvarno nemam pojma ko je. Kako ne znaš? Ali spredaj se, Simeone, važi. Nemam pojma ko je. Kako? Pa tako lepo, znate li kako je to bilo u katastru zlatno doba? Od jednog uzmeš 100, od jednog 200, od jednog 500. Mislim, kad smo već kod para. Ja sam one pare pozajmio pod kamatu, tako da treba da skupite po 150 evra, da ja to vratim, da ne bi došao neko drugi. Molim?